Dobar dan, naši dragi plesači i potencijalni budući plesači. Evo nas ovde u Kruševcu i razgovaramo sa našom dragom Tangerom Bojanom. Ona je jedna od organizatora ovog događaja koji se prvi put dešava u ovom prostoru, pa će nam nešto reći o svemu što se danas dešavalo. Počelo je u 1 sat, prvo radionica, jel? U jedan smo se mi okupili, prvo montaža i ozvučenje, naravno, i tehničke pripreme, kao i pripreme za doček naših gostiju, kako instruktora, predavača, tako i DJ-a koji su nam došli, i gostiju koji su pristizali polagano i iz drugih krajeva, iz drugih opština. U 3 smo počeli sa radionicama. Imali smo 2 radionice od po sat i po vremena sa našim dragim Filipom Jovanovićem i DJ Čaki nam je tu pripomogao, kao i Jovana iz Banja Luke. Imali smo goste iz Beograda, iz Novog Sada, i goste i širom Srbije iz raznih... Sreli smo sad tu neke Zaječarce i upoznali smo jednog Tangerosa iz Skoplja. Iz Makedonije, tako je. Tako, i imamo puno naših Kruševljana, Kraljeva, Trsteničana, da njih ne zaboravimo, i iz naše, kako mi volimo da kažemo, jedne velike tango zajednice regionalne. I sad večeras, posle radionica, kreće milonga. Tako je. Počela je u 7, traje do 12. Do 12, tako je. Imamo jedan ozbiljan, da kažemo, tango dan. I to će biti to više kao tango seminar koji će se na kraju završiti milongom. Da, pa sjajan način da se provede nedelja. Umesto da sedite kod kuće i gledate televizor, vi lepo odete i plešete skoro ceo dan. Pa da. Kako si ti zadovoljna sa odzivom? Evo vidim još neki Beograđani pristižu. Kako si zadovoljna generalno sa odzivom ljudi? Pa... ja sam više nego zadovoljna. Ja sam toliko sam srećna. Mislim da je to naša energija. Stvarno, mislim da kako zračiš, tako privlačeš. Nama toliko ljudi dolazi, pre svega vi. Znači, vi ste toliko dragi. Mi vam se toliko radujemo od samog početka i sada ste tu sa nama. I to sve mislim da doprinosi svemu tome naša energija i da se vidi da sve ovo radimo iz čistog entuzijazma i ljubavi. Da širimo priču, imamo toliko novih članova koji su sada već plesni, mi posećujemo već druge milonge, kao idemo sada već kao grupa, a počeli smo nedavno, mislim tako reći, krajem novembra, u decembru smo počeli, i evo već nakon nekoliko meseci mi smo već formirana grupa koja je tu imala, da kažem, i promeni članove koji su dolazili i odlazili, i povratnike i nove, i to se razvija, to živi, i tako je, imamo tu dinamiku već, imamo dinamiku već i drugih škola sa kojima sarađujemo, kod kojih odlazimo. Prosto, mislim, divno. I veliki odziv, i mogu da kažem da je tome doprinela i vaša emisija puno, da smo po festivalima sretali ljude koji nisu ranije bili kod nas, a koji su rekli da smo im mi poznati, da su čuli za nas. To je sjajno. Čemu je sigurno doprinelo i vaš prethodni intervju sa nama, i mnogo vam hvala. Što je u stvari nama i bila ideja, inicijalna ideja, da predstavimo i druge tango zajednice, uopšte da predstavimo sve događaje na koje možemo da stignemo. Ima mnogo događaja na koje, nažalost, ne stižemo, ali trudimo se da posetimo barem ove lokalne što je moguće češće, tako da ljudi prosto imaju izbor i da naprave izlet, evo danas do Kruševca, sledeći put do Kraljeva, do Vrnjačke Banje, do Trstenika, tako da. Vrlo mi je drago biti ovde ponovo i eto, idemo da plešemo. Sledeći put kad se opet bude ovde, jel planirate ovde opet da nešto organizujete? Tako da ne, planiramo i to vrlo uskoro, da sada ne najavljujemo napred, ali vrlo uskoro imamo jako lep događaj, jednako dobar kao ovaj, mislim imamo iznenađenje. I ceo ovaj region je baš postao dinamičan, prosto ne utrukujemo se kao konkurencija, nego više onako iza lana sve gledamo kako ćemo da uskladimo raspored jedni s drugima, kakva sve događanja pravimo. I to nam puno doprinosi i napretku, i mi smo stvarno specifični, nas 5 dama je u organizaciji, ali moram samo da napomenem da su svi članovi naše grupe zapravo koorganizatori sa nama. Sve radimo zajedno i sve radimo sa lepom energijom,
i zato mislim da ovako lepo i napredujemo i da zato imamo i ovako bogat i kvalitetan sadržaj u čitavom regionu. Mi vam želimo u budućnosti još više uspeha i raznih novih događaja na koje ćemo naravno probati da stignemo i vidimo se sledeći put. Hvala vam puno. Ćao. Pozdrav, dođite nam.